Ovo su završni razgovori koalicije koju čini Demokratska stranka, Srpska napredna stranka, Demokratska stranka Srbije i Srpski pokret obnove, koalicije koja broji 29 odbornika i činiće buduću skupštinsku većinu u opštini Smederevska Palanka. Ovo su već razgovori o nekim budućim stvarima koji će se dešavati posle 9. avgusta 2012. godine i skupštine koja će biti održana. Cilj su problemi, rešavanje problema, jer nama je budžet zaista deficitaran, dugovi su veliki, ali sada smo u nekim razgovorima sa doktorom Boškom Vojinovićem, doktorom ekonomskih nauka, malo i u šali, malo i u zbilji pričali da taj budžet stvarno treba jedno 15-20 dana ozbiljno da se njemu radi, pogotovo neko ko ima takve zvanično znanje iza sebe, zvanične kvalifikacije. Naravno da ćemo i mi i ove tri stranke pomagati u tome. Neće samo Srpska napredna stranka raditi budžet, ali moramo zaista ovaj naš grad učinimo boljim i da radimo na jedan ozbiljan način. Ne kažem da se u prethodnom mandatu nije radilo na jedan ozbiljan način, ali kao što će se sada raditi, koliko vidim, nije. Skupština je zakazana, kao što sam i rekao, za 9. avgust. Mi smo hteli da Skupština bude 2. augusta, ali neke stvari koje se dešavaju u našoj opštini u najmanju ruku nisu korektne. 5. oktobar 2000. godine je završeno odavno i niko ne želi da se vrati u ta vremena. I ja mogu da kažem u svoje ime da mislim da premijer Srbije u kojoj je u katastrofalnoj situaciji ima ozbiljnija posla nego da se bavi skupštinskim većinama u Smederevskoj Palanci, Leskovcu, Novom Sadu ili bilo kom drugom gradu. Mi odavde smo ljudi koji smo ovde odrasli, rođeni ovde, živećemo ovde i u budućnosti, i vrhovi Demokratske stranke i Srpske napredne stranke i DSS-a i Srpskog pokreta obnove su dali saglasnost na našu koaliciju i mogu slobodno da kažem i u svoje ime i u ime vrha moje stranke i u ime vrha drugih stranaka da mi nismo neozbiljni kao gospodin Dačić koji je 2008. godine prevario Aleksandra Vučića i potpisao pa pocepao njegov sporazum, pa je sada prevario gospodina Borisa Tadića, potpisao i pocepao njegov sporazum. Političke okolnosti u Srbiji i u Smederevskoj Palanci su nove. Nove okolnosti da je Srpska napredna stranka pobedila na parlamentarnim izborima i da Srpska napredna stranka ima najviše glasova, ima predsednika Republike. A i novi momenti su da Demokratska stranka u Smederevskoj Palanci ima najveći broj odbornika i najviše građana je glasalo za Demokratsku stranku na lokalnom nivou, a za Srpsku naprednu stranku na republičkom nivou. I mislimo da dve stranke koje su pobedile treba da vode ovu opštinu, a ne neki treći ili četvrti da se naturaju sa nekim nekorektnim stvarima. Toliko od mene. Mi ćemo poštovati vrh stranke i radit ćemo maksimalno na rešenjima problema u Smederevskoj Palanci, ono što najviše tišti građane. Naši ljudi, naši odbornici će se maksimalno uključiti u sve aktivnosti gde možemo da utičemo, pomognemo da popravimo i da promenimo nešto nabolje. Svakako, znamo odlično da je budžet opštine Smederevska Palanka prezadužen i da ćemo imati velikih problema finansijskih. Tražit ćemo izlaz i rešenja kako prevazići i kako izaći iz ovog problema. Svakako, kogod se uhvati u vršenje vlasti u Smederevskoj Palanci, ovaj problem ostoji kao što stoji i nama. Trudit ćemo se da na najracionalniji način razrešimo probleme koji su pred nama i da učestvujemo maksimalno u interesu građana Smederevske Palanke. Mi smo podržali Srpsku naprednu stranku, pošto su nam programi otprilike tu i želimo da pomognemo Palanci. Mi konkretno možemo da pomognemo po pitanju vodnog snabdevanja. A što se tiče opštinskog odbora, moram da Palanku obavestim da se špekuliše sa raznim neistinom. Naprimer, doktor Nikola Grujić je i dalje predsednik opštinskog odbora Demokratske stranke Srbije u Palanci, što znači da svaka manipulacija je laž.